mišljenja što se kaže. Šta ti misliš, da veruješ u sebe ili... Pa vjerujem u sebe i neću razviti nikakve ljubavne odnose, to sam to potpuno sigurna. A to mnogi kažu da posta se onda zezu, što se pa dobro, evo, ja smatram trenutno da je to tako i držat ću se toga jer nisam još emotivno onako otvorena za to, niti želim nešto, jeli, ne znaš nikad kad se nešto može desiti, ali ja nisam onako u tom emotivnom planu još onako raščitava neke stvari, tako da nisam nekako. Ne, ne. I nešto mi deluješ kao da si Milici suzao, sve okej? Okay. Pa, jesam. Sve okej. Okay. Šta te muči? Pošto baš vidim da nam nisi kao što smo navikli na tebe da si sa osmihom na licu. Pa ne znam, već tako mi najš. Bolan rastarak sa norom, pretpostavljam. Pa da, najviše. Ne. A da li ćeš imati prilike da izlaziš sa imanja da vidiš noru ili da će ti imati neki kontakt, da će se čuti s njom? Jesi imate neke posebne uslove koje sam zašla da si... Ne, nisam zašla nikad. Normalno, prije smo uvijek spomenuli Januša, da se šok nisam imao to njega oporavila, jel se čuli mi vi umeđu vremenu i još sam možda javi, opet tako da, čuli. I šta ti je rekao? Ne, čuli smo, su bili i on prije nekoliko dana trebao je da dođe u Dubrovnik, kad sam je bilo u Dubrovniku, tako da to je bila zadnja naša komunikacija i osjećaj na to. Jel se kaješ zbog te veze? Kako? Se kaješ zbog te veze? Ne. Ne bi promijenila da sad imaš priliku? Pa ne, meni je bilo tad lijepo, ja sam da nisam da zaboljela. Tako da se nekajem. Znam što da se vratim na Januša, još sam da nekaj treba doći u Dubrovnik, jer si možda to je zbog toga tuže što ste niste vidjeli, što niste možda ravno. Ne, drago mi je što niste vidjeli. A zašto se nije pojavio u Dubrovniku? Pa, zato što sam odlučila da je bolje tako da se ne bi. Znači, predomislila sam se zapravo u poslednjem trenutku. Pa, kod mene je prevladao razum. A to da sam ja ravnodušna prema njemu. A da si se vodila emocijama, verovatno bi došlo do pomirenja. To sam željela sam se vidjeti sa njim. Do emotivnog pomirenja ili onako da budete u dobrim prijateljskim odnosima? To je. A reci mi, a svi, mislim i ti, kako ste sad relacije pred ulazom, je li uopšte, da li je kontakt nema i to? Kako kontakt, niti ćemo i kada imati. Jer si sve pročitao što je se ispričao tebi, kako si reagovao u tim momentima, u situacijama, tu nema izvršene, mnogi priče. Pa gledaj, nisam ja to toliko pratila na polju, ali vidim što radi ovih dana, objavljuje moju sliku Urošovu i Norinu, ne znam čemu potreba da svoju četku pokače po Instagramu i da piše o meni najgore stvari, ok, kad objaviš moju sliku, ali on nalijepi Norinu sliku i onda piše svašta o meni, stavlja svoje dijete, bruka ga. Isto tako kad god okačim Noru i napiše da je Nora moj život, on odmah opali kontru i objavi bratovu djecu. Ne znam kome on pali kontru, ali očigledno da čovjek ne može da funkcioniše bez mene, ne može da, jer nekoga briga za nekoga, ne oglašava se, ne radi takve stvari. Ja kad objavim Noru i rečem da je volim, on odmah tog istog momenta okači bratovog sina. Mislim, to su neke gluposti, za mene je to bolesno. I njegov otac i on i cijela njegova porodica, to su jedni bolesnici, ali ja ću se potruditi da o njima ne pričam, jer oni žele da oni se nadaju da ću ja kroz Alicu njih spominjati, ali neću. Jedino kad mi se postave pitanja o njima, ja moram da odgovorim.